Nije. Nije, nek je fingerprints, to je da Da, nismo Ghost našli. Orb and Freezing Temp. Da. Who you gonna call? Ghostbusters. Ćao pada. I dalje curi voda u tušu. Kad ju nisu gasi. Daj ti mene jebeš. Gle, vrata se tu zatvaraju. Čuješ? O, Revenant je. Zašto? Misliš? Da je Revenant. Ja mislim da je Revenant. Zašto? Ja mislim da je, ne znam zašto, mislim da je Wallen Revenant. goes the wall. Ghost writing, freezing temperature, ghost orb. Ghost writing. A ne možemo writing. Pa možemo da odeš i vidiš. Da, ti. Evo, knjiga, gdje je knjiga? Knjiga uopće nema. Ne Više. uzeo knjigu. What Čekaj the sam fuck? malo. To još nisam vidio. To sam i ja skužio. Nije bilo knjige. Čekaj, ali niko od vas nije dirao knjigu 100%? Ma ja nisam ušao unutra, tako znaš da ja nisam. Ona mora biti na podu odmah kod vrata. Da, ja A sam to je ti vidio. kažem. Gledao sam u nju. What Tu the ti je fuck? bila knjiga i ova vrata su se bila zatvorila, otvorila. Gdje je knjiga? To ti prolaziš. Da. Tražim knjigu. Fuck. Gdje je knjiga? Paonca. Gledao sam, nema. Znači... A kojiš, napravili ste foru u ovoj igrici kao sezone ti rade i onda ti svaku kao, nam reći, sezonu ti druge iteme stave, to je malo neke izbace iteme, dodaju neke druge, ono, da nije stalno monotono. Što ti prošao sad? Da. Ne mogu naći knjigu, ja mislim da je ovaj. Jer kojiš isto kad je agresivan, jako je brz, ali kad se sakriješ, uspori. Ja isto kad se sakriju, dugo me trebalo da dođe do mene. Onda je, taj što si rekao. Da je Ghost Writing, ja bih rekao. Da je Revenant. Ghost Writing, da. Pa mislim nestala je knjiga. A on je uzeo knjigu. Mata onak... Gle, ja Zašto sam. ne možeš... Znači imamo get an average sanity below 25%, doslovno stojiš na ulazu tam i pada ti sanity i sam zađeš unutra. Daj, aj to spustite. Pa stavio sam unutra, ne pada. Kak ne? Ja nemam Unutra. ništa. Ne stojiš unutra, Mata. To si ti zatvaraš vrata. Da, ja sam. Ne kažem, unutra stani, Mata. A ne možeš Aj, kod stani. vrata. Ajde, id sam, molim te, sam idi. Pa zaključeno su, ne Sam možeš. stisni na kombi i idi. Sam idi. Pa ko... sad već nisam Ne pokušao. možeš, ne. Aj Miran, dođu vam. Ajde. Pusti Vuke, nek umre samo unutra. Vidjeli smo sad 100%. Moj mat. Aha. Onrio, bog te ne dao. Eto, sjeba nas Vuki što je rekao. Vuk je bio pozitivan. Ne, ti na sebe što ti ne želiš ući u kuće. Gle, ja imam svoje... Šta ti imaš svoj? Ti nemaš ništa. Neću Spirit praviti. box, da. Spirit box, da je. Ghost Orb Freezing, Spirit box, ali nije pričano. Ja mislim da je nešto rekao i odmah se pojavio na mene, ali ja ne znam šta, ja sam se uplašio toliko da sam izbacio iz glave, sam bjež van. Ej, majster. The fucking...
Već mi glava boli. Nemoj tako. Ajde još jedan, pa dosta.